U nastavku. Meni bi bilo zdrag da mi Stefan pravi protezu. Dok spremam hranu, ja se oslanjam uglavnom na njuh. Napokon klopa. Tono pa ti špan. Lep ti je luster. Jednostavno mi je bilo čudno zbog čega sam ja egomanijak. Hajde da uzmemo neki dobar auto i odemo negdje gdje nikog nema daleko. Osvano je i poslednji takmičarski dan u ovoj nedelji. Jedna veoma bučna, vesela i interesantna nedelja uskoro će se završiti, ali pre toga Stefan, naš današnji domaćin, imaće priliku da nam pokaže kako kuva. Gosti su veoma zahtevni i pred njim je težak zadatak. Prvi put kada sam videla Stefana, delovao mi je zaista kao neki čudak. U prvom trenutku sam se baš malo i štrecnula. Čudak? Meni izgleda kao potpuno normalan momak. Možda malo što radi sa ljudskim zubima, ali okej je. Ćao, ja sam Stefan Balaž, iz Beograda sam i bavim se zubnom tehnikom. To je moj posao i uživam u njemu. Meni bi bilo zdrag da mi Stefan pravi protezu. Ko zna šta bi mi napravio. Neke kljove s dobu. Sve da meni rekao da ličim na more, što bi bile one. Ja mislim da je praviti zube umetnost, jedan vid umetnosti, zato što svaka vilica se potpuno razlikuje, svaki zub je priča za sebe i zahteva puno koncentracije i puno sati rada. Ja ne verujem da bi to ozbiljno napravio. On bi mi napravio sa nekim šiljcima, nešto bi sigurno bilo. Zlatne zube. Ili bi bio zlatan, srebran, srebro. Da. Ali zubi nisu sve. Ja kada se umorim, dođem ovde i pravim prstenje. Evo, ovo je novi prsten u novom projektu. Eto, čovek je i umetnik. Ovo prstenje sam ja pravio, ja se nadam da vam se sviđa. Stefan je dečko koji obećava. To sam sad ja htjela kažem. Majke mi. Na emisiju Dođi na večeru sam se prijavio da bi upoznao ljude, da se družim, da se zabavim i da oprobam svoje kulinarske veštine, s obzirom da neki ljudi kažu da dobro kuvam, pa ajde da vidimo koliko je to dobro. Ja se slažem. Treba da vidimo koliko dobro Stefan kuva. Ukoliko želi pobedu, morat će da se potrudi i napravi bolju večeru od Milice ili barem bolju atmosferu. Dok se Stefan ne upusti u kulinarske vode, podsjetimo se jučerašnjeg dana. Malo mi je nisko ovo. Tvoje oči me! Izuzetno voli da se folira. Brž sam. Da njuška, da gleda, da se čepi. Ovo je ta čuvena švalerska kuhinja. Nema pojma da kuva. Mozzarella, mozzarella. Kad izađe na ulicu, svi vrište za njim. Mislim da će mu ovo biti najlepša večer u životu. Neće sve ići u najboljem redu. Zvijezda večeri. Can you keep up, baby boy, make you lose my breath. Bring the noise, make you lose my breath. Došao je trenutak da nas Stefan provede kroz svoj stan. Stigo si već. Ajde ti pokažem gajbu koju živim. Ajde te, pokaži gajbu. Pa, s obzirom da se njegov otac bavi lovom, koliko se sećam, očekujemo mnogo trofeja. verujem da će biti dosta trofeja, da će biti dosta tih nekih onako, da će prosto ceo... Sad znam šta će da sprema. To. Ovde ću svojim gostima poslužiti aperitiv. Sredio sam sve cakom pakom, nadam se da će im se dopasti. A ovaj kauč obožavam zato što našli smo ga kod dede na tavanu u jednoj staroj kući, malo smo ga sredili i tako uživam nekakvu inspiraciju dobijem čim sednem ovde. A moramo sad da vidimo sto koji smo sredili. Ja ne mogu da verujem da ja prosto njega, kao njega, ne mogu da... Ti ne možeš da povoriš za postoju? Ne mogu da... Znači, jedina osoba od svih ovih ljudi da ja ne mogu da zamislim ništa, znači nešto nedokučivo. On ti kao... Kao lavirint neki, ono, kao atom, čekaj da eksplodiram. Ovde ću ugostiti moje prijatelje. Stavio sam sto baš ispred ove slike moje majke kad je bila mlada. To mi je baš draga slika, radio jedan poznati slikar. Osjeća se jednostavno neka toplina. A i Marijan će da bude miran čim ga moja majka gleda. Zamišljam da ima neki veliki trpezarijski sto, a iza trpezarijskog stola veliki ovako jelen s rogovima prepariran. Znaš ono ko nekada preparirani jelen što se kače? Kada, kače se i sada.
A ovo je kuhinja u kojoj će se dešavati sva magija večeras. Evo, sto je pripremljen, greje, paranormalna aktivnost. Super, samo mi fale namirnice. Moramo da idemo po namirnice, čoveče. Ajde, brzo. Paranormalna aktivnost? Šta priča ovaj čovjek? Sva sreća pa je krenuo po namirnice, ko zna šta bi mi sve ispričao i onda bih i ja poverovao da je čudan. Večerasni izbor hrane verujem da je onako malo mediteranski orijentisan, pošto je nekako mi deluje to njegov stil kuhinje. I mene zanima šta je Stefanov stil kuvanja. Mediteran, lovački specijaliteti ili nešto treće. Izvolite, dan. lepa leskovačka, dobar dan, Baš su lepe mesnata, paprike. ukusna, sine. Kako su lepe boje. Koricu ima, prelepa je, iz okoline Leskovca. Neki gosti mi stižu večeras, Samo mislim da ova izvolite. paprika je idealna. Samo izvolite. Može 3-4 komada. 3-4 komada, da ti ne bude previše. Bolje vrati jednu. I ovu. Hvala. To mogu da ga zamislim baš, da kupuje namirnice po supermarketu i da ide tako i da skida sa police onako pomahnitalo, uzima ovamo, tamo stavlja, vuče ovako, okače torbicu tu. Znaš ono kad okače, on tu tako ide. Izvoli, dušo. Izvoli. Hvala. 3-4 paprike i malo zeleniša, ma 100% će gosti biti oduševljeni. Marijan pogotovo. Predlažem da bacimo pogled na jelovnik koji je za danas osmislio Stefan. Predjelo Komblens Fahite, glavno jelo napokon klopa i desert španbre. Interesantni nazivi. Šta li će ostali reći? Mislim da je ceo meni apsolutna misterija, što je zapravo vjerojatno i bila poenta. Pa jes, zato što je Stefan jako koliko toliko misteriozan. do sada još i moglo nešto da se pretpostavi, ali ovako, ništa. Ni u narođenim slovima ne mogu da pretpostavim šta bi od ovih imena moglo da nastane. Ma, nemam pojma, ako ni večeras ne budem večera, onda stvarno, vidite, osužio sam se, ljudi. Za 5 dana nemam 20 kilograma. Boga mi, zadao im je Stefan zadatak za razmišljanje. Što se mene tiče, ja jedva čekam da vidim šta se krije iza ovih naziva jela. Mada moram priznati, zanima me i šta može da se napravi od 4 paprike. Stefane, ovo je za tebe. O, iznenadio si me. Može. Umeću da stavim. Nosim kecelju. Svaki put kada pripremim bilo kako jelo. Higijena je najvažnija u kuhinji. Uvek. Čak važnija nego ovako u privatnom životu. Stefan je jako uredan. Vodi računa o higijeni baš. Ja bih rekla da je pizza izgleda baš dosađuje u smislu ono i cecka nešto je sad mora tu da se izglanca, da se počisti, da baš bih rekla da je tako. Omoguće. Šta ti je to? Šećer? Znači, krećemo od deserta. Mora da bude slatko, mora svima da se dopadne, ovo je ipak poslednja večera, nije poslednja, samo zadnja ove nedelje, bit će ih još mnogo. Kako se ono beše zove taj tvoj desert? Ovaj dezert se zove španbre. Ko će da pogodi šta je to? Možda će da pogodi možda će samo Ivana da pogodi šta to može da bude. Marijan definitivno nema šanse. Andrej će reći nešto egzotično. Na njegovu žalost ovo nije ništa pretjerano egzotično. Ovo je znači običan patišpan sa breskvama, ali je veoma ukusan. To je definitivno što špansko. Španbre. To ono patišpan. Patišpan. Se tako zove? Patišpan. Sada ću da počnem da mutim magiju. Magiju da mutim. Dobro, magija, čuo sam. A šta još dodaješ? Dodajem brašno. Jel imaš meru ili po osjećaju? Dok spremam hranu, ja se oslanjam uglavnom na njuh. To je to. I najvažnije mi je da su čiste ruke. Ruke moraju jako da budu čiste i iz razloga što ja volim da pipkam svoju hranu. Španbre. Ovo je mešavina španskog i srpskog dezerta. Šta još tu ide? Ide malo maslinovog, ali može i obično ulje. Maslinovo ulje, ne znam stručno šta može da mu da ili da mu ne da, ali znam da miriše vrhunski i to sve kad se pomeša. A ima jedna tajna, to je da se doda malo jogurta. Jogurt je opasan za patišpan. Ne bude suv, nego bude onako mekan i svež. Može da traje čak i
3 sata ako ga ja ne pojedem. Pa možda zna da skuva supu iz kesice. Ma de, sam da živi s majkom to bi i bio sa ocem. vrhunac, ono, kad baš mora supa iz kesice i to je to. Ako zna, možda bre čovjek baš dobro Pa možda to je naše mišljenje, znači meni tako izgleda sad, možda zna, možda nas iznenadi, možda je bolje da ništa ne očekujemo u stvari i onda kao napokon... Očekujemo, a onda će da nam napravi nešto. Da, očekujemo nešto. Stefane, je li ide to tebi? Ja sam najbolji kuvar. Pa ja, podrži me čoveče. Podrži me čoveče, šta mi radiš? Pitam samo, ne ljuti se. Joj. Vidim da ti treba 100 godina za taj patiš panje. Jel okej? Jest, odlično, super. Šta sad ide? Biće super. Sad ćemo da poređemo ove breskvice i to ide u rednu. Super. Ovo apsolutno nemam pojma šta bi moglo biti, ali u svom slučaju neka ruralna varijanta pudinga. Ja ovo tako pažljivo slažem zato što će Marijan da gleda 100% detalje. Stefane, ne valja ovo, ne valja ono, ne valja ništa. Šta ne valja? Ovo će da bude breskva, a volao bi inače najviše Ivani da se dopadne. Neko nam se malo zaljubio. Ivana se meni najviše dopada. Sad mi kažeš. Pa tek sad. Možda bi mogao da me osvoji samo pogledom, dok progovori posle sve pokvari, ali samo pogledom možda da. A što za mene ne možeš to pitati? Šalim se. Ja bih volao da se družim sa obe. Jako su mi drage, dobre su, fine su, lepe su, Miličin osmeh, Ivanina ludost i styling, Marijanov styling. Pa da nisam zauzeta, možda bi mogao, ali ja da me osvoji romansa pogledom. na pomolu. Ove breskve izgledaju odlično. Breskve su najbolje za šarmantno osvajanje lepih devojaka. Kakvim breskvama? O breskvama? Anatomskim breskvama ili? Dakle, da biste uspešno zaveli devojku desertom ala Stefan, potrebno je da isečete sveže breskvene kriške. Preko njih prelijete testo od jaja, brašna, šećera, jogurta i maslinovog ulja. Sve stavite u rernu i magija može da počne. Vidi malog napokon klopa. Ne, nisam čutao. Samo sekundu. U nastavku, Ova piletina će biti najbolje. Nema hleba, ljudi, verujte mi, za ovo nije potrebno. Ali zaboravim se hlebicu za čovjek. Nema hlebice. Zašto je on drugačiji od nas ostali? Pišete jedni od drugima. Ne pišete koji. piletina. A znao sam da neće stati na paprikama. Šta spremamo, Stefane? Šta spremamo? Napokon klopa, nešto normalno, nešto ukusno i nešto maslino da se mi lepo najedemo. Napokon klopa. Ovo obećava. Ovo stvarno obećava. Pogledajte taj hiruški pristup sečenju mesa. Pogledaj. Samo još da je skinuo prstenje. Sad još to kad budemo malo istucali, to će bude ogroman komad mesa i onda će Marijan da kaže jo, napokon ću da se najede malo nešto. Može da se najedeš, Marijane. Vidi malog, napokon klopa. Ne, nisam čitao. Napokon klopa, znači šta, kao petak je poslednji dan i sad kao napokon nešto sprema Ma i to je bre, znaš šta je uradio? Uzeo je, smleo meso, stavio luk, stapkao, onako kone domaćice sa onim prstima, znaš ko će vapi što onako debeljuškasti prsti, tako to je to, stapkao, ispekao na tiganj i to je to. Siguran sam da će se gostima ukus metala u ustima jako dopasti. Kakva ti je ovo alatka? Ovo je moj čekić. Jednog dana sam se iznervirao jer sam koristio samo ovaj vrh i pravio sam modrice po rukama zato što stvarno volim piletinu da spremam i stalno volim da je tucam. I tako da sam napravio sebi dršku i kao čovek da mogu lepo da udarim. Ovo će možda malo da boli uši, ali nema veze. Samo da ne boli u prste ili u glavu, nego kako si došao na ideju da praviš prstenje? Na ideju sam došao tako što sam gledao ove hip-hopere i repere kao klinac još na TV-u i onda vidim da oni nose tu načičkanih 1.000.001 stvar na prstima, pogotovo ovaj za 2 prsta i onda mi je bilo oduvek želje, nigde nisam mogao da nađem takav prsten, pogotovo što sam mogu da ga napravim u svom nekom stilu, u svom fazonu, tako da sam počeo da pravim to prstenje iz razloga da pokažem neku svoju kreativnost, možda budemo onako unikata na neki način. Prvi put kad sam videla njegovo prstenje sam se iskreno uplašila.
Pomislila sam da ima neke veze sa nekom sektom ili tome slično, baš deluje zastrašujuće, ali posle kad ga malo upoznaš vidiš da je to samo neki njegov fazon. Čisto on želi na neki način da bude upečatljiv i nečim da ostavi neku pažnju. Na istucanu piletinu dodate sitno seckanu slaninicu, izrendate kačkavalj i sve lepo zarolate. To je to, ovo je gotovo. Završili smo. Pogledaj, po ovo ne može niko da pojede ovoliko. Svinjska mast. Dobro za pluća, za kosti i najbolje po meni za pripremanje bilo kakve hrane, znači svinjska mast. Odlična za sve. Stefane, hoće li se gosti najesti? Ja mislim da će se najesti kako da se najedu od ovoga može bilo ko da se najedu. Dok se meso ispeče, da iskoristim da te pitam nešto. Spominjao si paranormalne aktivnosti u tvojoj kuhinji. Na šta si konkretno mislio? Imam neke paranormalne mogućnosti, a to su uglavnom da predvidim budućnost. Na neki način. Jel, kako to radiš? Lepo. Samo sekund. Ova piletina će biti najbolja. Nas dvoje smo se našli u toj nekoj priči oko paranormalnog i oko tog nekog proučavanja ljudskog mozga. Sa svim pokretima, sa načinom oblačenja i sa pogledom na način na koji nas gleda, deluje me malo čudno. Nošeni svemirskim silama stižemo i do predjela koje se zove, kako beše, Stefane? Predjelo se zove Koblenz fajite. Ja stvarno ne znam šta je ovo, niti razumem, niti znam da pročitam, niti šta. Stefane, izgledaš mi kao neko ko baš voli žene. Od uvek me interesovala ženska anatomija i psihologija. Žene razmišljaju definitivno drugačije od muškaraca i mnogo su komplikovanije, odnosno bespotrebno komplikovane. Krenu da radi milion stvari odjednom i ništa ne stignu da urade. A muškarac odradi jednu stvar i uradi je dobro. I zato su muškarci smatraju da su bolji od žena, ali nisu muškarci bolji od žene, ipak su žene bolje od muškaraca. Ne znam šta je predjelo. To što je pročitala ova Milica, Koblenz... Kako ti me beš, Ivan? Koblenz fajite. Ba to, ja uopšte, mene glava toliko boli od svih njih. Oni su tako naporni i čudni da ja uopšte ne mogu da... Znači, ja ne verujem da u naređenju stojim da bi mogla pretpostaviti šta je ovo. Čini mi se da znaš dosta o ženama i njihovoj prirodi. Gde si uspeo da naučiš sve to? Ja sam to naučio godinama i godinama čitanja, spremanja. Gotovo zbudio sam se, već sam postao napet, ljudi dolaze, čoveče, ne mogu da stignem ovo sve da uradim. Ajde mi budi prijatelj malo i dodaj mi ovaj tanjer moj. Izvoli. Posti, čoveč. Gde smo stali? A da, žene su bolje od muškaraca. Žene su jednostavno bolje od muškaraca, to su godine čitanja, učenja i prakse pokazale. Ako je neko opterećen ili opsednut ženskom anatomijom i njihovom razmišljanju, jedina logična stvar je to da on možda hoće bude žensko. Ali ja ću se ovako nastavim ovoga. Dobro, pošto si toliki stručnjak po pitanju žena, daj mi neki savjet, ali savršeni savjet. Savršeni savjet za muškarce što se tiče žena je da budu strpljivi, zato što u suštini na kraju kad se svede žena jedino što dobije od muškarca je to na početku, to cimanje oko nje. Posle se on ponaša kao da osvojio taj breg, stavio zastavu, bam, i onda digne ruke. Kao što mi on ne dokučiv, tako mi je ovo predljevo. Šta ti on? Kučiv, čas je ponaša na jedan način, čas na drugi. Tamo misliš da nije normalan, onda uradi nešto normalno, da vidiš da je normalno. I tako obrnuto, nebitno. Tako da meni ovo predjelo ništa. Malo pre si rekla ti je normalno, sad ti nije normalno. Ne, kažem ti da taman počne da se ponaša nenormalno. Obraženo, da padnem, da poginem. Onda uradi nešto s čime iznenadi. Pitam se da li će Stefan sve svoje znanje o ženama primeniti večeras u osvajanju Ivane. I da omotamo. Ako ne upali priča, hrana će sigurno. Stefane, je li gotova klopa? Eto, predjelo je gotovo. Ostalo je malo da se osvežim, da dekorišem sto, to mi je jako važno. I to je to, vidimo se. Važi, samo da virnem još malo. Verujem da će se truditi da, neće kao juče Marijan da pravi gluposti, ali da će se truditi da napravi neko kao spektakl i da kao privuče pažnju i tako to. Ostala je dekoracija. Ja se stvarno nadam da će Marijan da primeti ovu boju, ovo je najmodernija boja trenutno koja se koristi. Ako ne primeti, Marijan
ću dobiti minus, samo ne znam kad, ali dobit će. Pusti sad Marijana. A dekoracija stola će biti neka ludačka sa kosturskim glavama, krstačama po stolu. Mesto tanjira će biti patike. Mesto tanjira, verovatno mali sandučići ovako, verovatno je napravio sad nešto kao od drveta, onako otvoriš, pa ti je tu ruska salata. Mislim da u ovom trenutku Stefan nikako ne bi trebalo da brine o Marijanu. Njegov primarni zadatak je da osvoji Ivanu. Znajući da joj je zelena omiljena boja, imam utisak da će tu skupiti po koji poenčić. Važno je da se on dobro zabavlja dok postavlja. Đuskanje uvek opušta, a utiče i na inspiraciju. Vidim da njemu inspiracija ne manjka. Sve mora da se složi, da bude pod konac. 100% je upotrebio i malo svojih magijskih moći. Naravno, mora se voditi računa i o atmosferi. Ma šta ja pričam, pa on sve zna o osvajanju žene. To bi bilo to. Dekoracija je spremna, ja ću sada da budem spreman za svoje goste i jedva čekam, mnogo sam uzbuđen. Ja bih bio da mi dolazi simpatija na večeru. Vreme da se vesela ekipa ponovo nađe na okupu. Stižu svi zajedno, nasmejani su, a kako i ne bi bili kad ih kod Stefana očekuje napokon klopa. Smeh, pesma i ukusna hrana pravi su recepti za nezaboravno veče. Mada bih ja volao da vidim i malo udvaranja. Gosti moji. Hvala. Dobro večer. Znaš samo da smo gladni. Još ne ulazili, ali Joj, pa hvala. Ćao. Desi, brate, si dobro. Hvala, niste trebali stvarno. Gde si bre, Čovjek. to nova marama. Jeste nova. Poljubac samo za Ivanu počelo je. Stefan nas je vrlo prijatno dočekao, mada sam osetila malo nesigurnosti u njegovom dočeku. U smislu, delovao mi je kao da je ono, da ste došli samo trenutak kasnije. Dobro ljudi, ajde poslužite se, probajte malo. Hvala. Živeli. Samo, Živeli domaćine. Živeli. Dobro ti došli. Dobro mi došli. Pa da, pošto ti nešto kažeš dobro mi došli, onda više dobro ti došli. Lep ti je luster. Dobar je luster. Uglavnom, jeste vi gladni ste? Niste? Naravno, umire. Da jedemo malo. Ja ne mogu da pričam. Ljudi moji, ukoliko ste gladni, možete od Milice da pođete pravo za sto. Ajmo, ajde, Milica nek bude. Vodi nas, Milica. Samo mi fali zvonc. Razlog zašto sam tako brzo skočio sa aperitiva kao i svi ostali je taj što sam mnogo gladan, a i verujem da su ostali takođe. Ja nisam neka gladnica, ali večeras sam stvarno mnogo gladna, nam se I tele bi pojela. Da, definitivno. Evo još jedan tanjirčić za mene neka bude, da dekorišem malo i završili smo sve. Ja mogu goste napokon da poslužim. Ne cepkaj tu salatu toliko, što si toliko nervozan? Ja se stvarno nadam da sam ih lepo dočekao, malo sam umoran i malo sam ovo sve nekako zbrzao, nemam neko samopouzdanje sada koje inače imam i to jakog, ali pretpustit ću ja ovo njima ovaj put. Ja tu sad mogu lepo da poslužim goste, eto, ja ću da krenem. Načisto se sludeo. Predjelo Comblain fahite, samo da se dopadne Ivani. Andrej, izvoli. Hvala. Pa moram priznati da izgleda ukusno, vidjet ćemo dalje s Marijana. Andrej ima drugačiji od nas. Mrtav gladan. Ne, Andrej stvarno voli mnogo ljuto, vi sigurno ne volite toliko ljuto. A što oni imaju pavlaku, a mi nemamo? Nemate pavlaku? Znaš, nekog siroma, što samo nabacan, onako. Ja Andreja najviše volim, pa A zato. ja imam dete od paradajza, vidi. Joj. Da, ja sam se baš iznervirala zato što je Andrej imao specijalan obrok, odnosno specijalno predjelo. Zašto je on drugačiji od nas ostalih? Ne. Mislim da nije fair da nekome bude posluženo na jedan način, nekome na drugom. Samim tim se favorizuje ta neka osoba i onda se gleda da se njoj pruži kao najveće zadovoljstvo, da ona da najbolju ocenu. Samim tim... Da si ljubomorna. Nije, nisam ljubomorna, nego mi je krivo zato što sam mislila da njemu nije bitna pobeda, a ispalo da mu jeste. Eto, samo mi je krivo što sam pogrešno procenila. Možemo da krenemo? Možda, koliko ste vi gladni. Ja da smo čekali Ja da tamo stignemo. hteo malo da časkam sa vama, ali dobro, ajde, nema veze, ajde baš probajte, interesuje Pa me. pitaj nas ti što misliš. Jel ima unutra zelene salate? Možete rukama slobodno da jedete. Stvarno? A mi kao da budemo slobodno. fini. Pa mi rukama jedemo.
Obično rukama. Kako? Se onako čudno zove predjelo. Da. Aha, pa sasvim slučajno mi tako palo na pamet, odnosno htio sam da otkrijem u stvari vama i svima. Ja nisam uspela, ja pročitam. Nema samo da malo te pametice. Komblens. Da, Komblens ti inače šifra... Opet letići tanjiri. Nema. To ti je šifra sa kojom možeš u svaku diskoteku da uđeš. Jel da? Samo kažeš Komblens i upadaš. Treba to zapamtiti. Gde? Pa fore je u tome. Može? Gde god hoćeš. A to znači samo nešto zamisli uopšte. i to je to. Da. Znači nešto uopšte. A vidiš da ne znaš ništa. Pa znači, ne znači. Neka To magistra. je tvoje interno kao znači. Čekaj, ne razumem kako Nije. zamislim. Šta je ovo? Dobro mi više. Mislim To je da piletina tortilja. neka ono. Sam Tortilja. rekla. Nije, i neki kačkavalj dimljeni recimo. Jeste. Pa znate, jednostavno je jelo, veoma jednostavno. Ja se nadam da je ukusno, vidjet ćemo. To ćete posle da me pljujete. Predjelo, da li smo bili pregladni ili ono stvarno toliko ukusno još uvek, ne mogu da se opasuljim, ali stvarno je predjelo bilo, ko što ja volim da kažem, paljčiki ja bližeš. Čist pogodak dakle. Ma vidi samo kako Milica uživa u svakom zalogaju. Domaćin sad može da odahne. Izgleda da je prvi test prošao. Tišina znači ukusno je. Stvarno, koji ti to fazno sa maramama? Što uvijek nosiš marame? Ljudi misle da ja marame nosim... Loša ti frizura, a? Bravo. Ljudi misle da ja nosim marame iz nekog fazona. Retko kad je taj slučaj, ali jeste neki put. Mrsti da pereš kosu, priznaj. Nije, obožavam da perem kosu. Stvarno obožavam. Šta je problem? A problem je u tome što me mrzi svaki put da pravim frizuru, a volim da pravim frizuru i onda kad me mrzi ja samo zavežem nešto i kao... Baš se i ne slaže neki put malo košulje, malo ovo, malo ono, pa me gleda kao jesi ti ono prso. Lepa ti je košulja, stvarno, baš sam si. Hvala ti, istuni se. Ali imaš još jedno, ja sam pojao. Imam naravno. Marijan traži još. Daj. Posle. Kad budeš zaslužio. Za dezert. Ja što treba da uradim da zaslužim. A ti to kao sandvič jedeš, a? Pa Milica i Stefan su jeli u stvari onako kako treba tortilja da se jede. Mi kao, ajde, pošto imamo tu neku viljušku i nož, pa kao, ajde da budemo fini, da to s tetkama se mučimo, pošto meni to ispadalo pola, kao, ono peo tanjir. Ovo je bolje da sam jela tako. Mislim, vjerojatno Milica to pojela tako brzo, zato što je bila gladna kao i svi. Stefane, kako je prošlo predjelo? Pa ovi tanjiri mi govore da je predjelo prošlo dosta dobro, međutim, oni su zaista jako gladni, tako da ovo i ne mora da znači ništa, tako da još uvijek nisam siguran u sebe. Sad ću da ih dočekam na ovom glavnom jelu koje ću upravo sada da im poslužim. A što se tiče predjela, pa dobro, ajde da razmišljamo pozitivno. Ja mislim da je ovo bilo dosta dobro. Dobro je predjelo bilo. Kad su se Marijan i Andra oduševili... Jeste stvarno se potrudio, Stefan. Jest. Što bi da sam mislila da ništa živo ne znam, da spremila si ono supe u kesici, nešto tako i tako. I ovo kako je spremio, možda je Pozna, poručio. ne želim sada da razmišljam kako Da je. mu je mama sve spremila, pa je onda on samo poslužio. Ne verujem. Misliš? Ne verujem. Šta li će sada kažu za glavno jelo? Misliš li da će im se dopasti? Pa, toliko ima puno hrane, ja se stvarno nadam da će da im se dopadne ovo. Jeste, ima puno, ali Marijana baš nisi ubedio da si sam spremao. Nešto mi je mnogo sumnjičav. Ili je pomalo ljubomoran. Pa vidjet ćemo sad. To je to, ovo je posljednji tanjir. Ja mogu već da počnem da slušam. Ajde, čekaju te. Glavno jelo napokon klopa. Možda malo prepotentan naziv, vidjet ćemo da li ima opravdanje. Stefane? Molim. Hajde da uzmemo neki dobar auto i odemo negdje gdje nikog nema, daleko da spavamo i da se kupamo po celi dan kad padne mrak. Na drugoj strani reke svetli grad. Svetli grad. To smo ostavili za nas. Hvala vam, ovo je bilo tako lepo. Je to za mene, šta? Pa ne za sve nas. Ne interesuje me. Zajedno da uzmemo neki To je hrana koja se brzo hladi. A hlebicu nema, ja volim... Hlebicu! Hlebicu. Nema hleba. Ljudi, verujte mi, za ovo nije potreban hleb. Ali zaboravi si hlebicu za čoveka. Nema hlebice. Pa mi svi volimo hleb. Meni baš fali uz ovo hlebica. Ajde dole stajeti. Ajde, probajte. Da jedemo, gladni smo. Nemojte da čutite, molim vas. Ceo dan čutim i spremam hranu, znači nije mi dobro. Opa, ovo je neka piletina sa slanenicom. Ajde da vidimo šta je, ajde. Ajde da vidimo šta. Pa miriše na slaninicu, realno, ja osjećam. Pa Stefane, te oženimo uskoro. Znaš. Što kažeš? Pešarke su sa lukom. Ekstra kuvaš. Ali jesu? Ovo piletina. Neću da probam uopšte. Šalim se. Nisu. Piletina je vrhunska. Zezam te. Šargarepe sa lukom.
Glavno jelo mi je bilo fenomenalno, piletina punjena slaninom, dimljenom je odlična. Jedino što mi je hvalilo ili pomfrit ili hleb, nema pojma. Ja sam navikao tako da jedem i to mi je jedino. Ja sam ga molio, molim te, donesi mi hleb, molim te. On bit će kasnije, kažem kad kasnije, on me kad posle, jedino sad ako mi da, nemam pojma. I molim vas da sada skupite dlanove u jedan gromoglasan aplauz. Marijan je konačno pohvalio neko jelo. Znači ovo je skroz po momu. Sviđa se meni. Ozbiljno. Pa ti me hvališ sad. Kunem ti se prvi put da je normalno nešto i ukusno. Andrej, ovo je malo obično za tvoje egzotičke. Da, ali lepo je, sviđa mi se. Sviđa mi se meso, da. Ali je stvarno napokon klopa. Da. Nismo jeli cele nedelje da bi se sad najeli. Da. Ja sam baš danas rekao, smušao sam jedno 3-4 kilograma. Sad ćeš tamo da nabaciš Ni kriv, ni dužan. Pa to mene ljudi ne prepoznaju po ulici, navikli su na bucu i sad kao šlang. Nisi ti buca. Nisi ti buca. Ne. Ja, reci sad iskreno, stvarno, pošto meni deluješ kao neko ko se apsolutno ne snalazi u kuhinji, ali kuvaš stvarno ili ovo je sad samo za nas nešto posle? Verujte mi ljudi, ja uopšte ne vidim nešto preterano teško. Malo se femkamo. Stefane, znala sam da si bio žensko u prošlom životu, znala sam. Ja sam garant bila muško, pošto ono... Stefane, znači ni u snu nisam da pretpostavljam da ovako kuvaš. Samo u snu. Ove žene si prešišao. Šargarepa je bila bez veze. Meso je bilo lepo, šargarepa je bila bez veze, što ćemo se oboje složiti. Ali ova šargarepa mi je bila ekstra spremljena, izlistana sa lukom i imao neki onako slatkast ukus, malo blago kiselo, ali super, i oni šampinjoni su isto fenomenalno začinjeni, ja ne znam šta je stavljao, ali također onako ukus, sve nekako su uklopili su se ukusi. Ivana, ti si zebrašta. Jesi ti to zamenila ličnost možda sa Marijanom? Pa samo fizički, psihički ne. Pa malo pre si rekla da si počela razmišljaš Pa dobro, neke stvari, ja sad nemo da preterujemo, ali morala sam malo da... Ja sam postao fin, taj fancy fazon da malo... Fin čovjek džentlmen. Ivana, znaš ti nešto o zebrama da kažeš? Fin čovjek džentlmen. Što moram da kažem, što moram da znam nešto da kažem o zebrama ako sam obučena. Je voliš da trčiš tako po Africi? One su iz porodice konja. Zgodne životinje, konja. A konja, ja ti uzmala kuna, rekao što prije. Konja, zgodne, lepe životinje, mnogo lepe životinje. Zgodne, lepe životinje, pa da, zebra. Pa da. A zebra je inače konj koji navija za Partizan, to niste znali. I ja navijam za Partizan. Zašto? Zato što svi moji navijaju za Partizan. Zato što najbolji. Što ste slagali kad si se rodila? Pa eto, da. Ja ne volim fudbal. Ivana, ne verujem da ona uopšte i zna koju Partizanu i ne verujem uopšte da prati sport i da ko zna da li zna na što se odnosi to Partizan, ali imala je na sebi crno-belu kombinaciju, onaj kombinezon i onda je htjela ono kao Partizan, pa sad je Partizanka kao ludilo. Partizanka kao, Partizanka sa dekolteom. I kako je biti Marijan? Glamurosno. Kako će biti Marijan? Mnogo lepo, sve su oči uprte u tebe i tako se osjećam. Moćno. A moraš da slikaš ovako. Kako? Tako. Ali dobro, dosta. A šta si ti spremio nama za animaciju? Ajde, jedno čekam da se igramo. Da, ajde, stvarno. Sad ću da vam podelim ja. Šta vaziš tu? Odakle ti to vadiš, stvarno? Evo, tu sam pripremio. Dobro, tu su. Okej. To su miriševi papirići. Peđe, svako neko uzmem po papirić. Ajde. Evo za tebe. Ajde, izvoli. For you. Tako. Slušajte ovako. Znači, poznajemo se... Ti na pod. Ti na pod. Poznajemo se 4 dana, ovo je 5. dan. To nam sastavnik. Nije sastav. Da pišemo ovo. Tema je poznajemo se. Poznaje, evo sve 2 tačke, ajde. To je animacija. To je animacija. Kako morate da započnete, to je važno. Pišete 4 rečenice. Znači, samo 4 rečenice. Svaka počinje. Ova osoba mi je takva i takva ili neku osobinu. Pišete jedni od drugima. Ne pišete ko je. Dobro. A ti možeš da prepoznaš ko je? Pa ja ću pokušati posle prepoznama i vi među sobom bi mogli. To će neko malo da otkrije. Aha, među sobom, dobro. Ajde, idi spremaj dezert, Slavko nam sedem. A evo ti do tanjera, smeta. Može, super. Stefane, kako sada stojiš sa samopouzdanjem? Ovo je već druga priča. Znači, glavno jelo imalo stvarno dosta hrane i puno mesa, tako da nije moralo da se pojede sve ukoliko nije bilo ukusno. Ovi tanjiri pokazuju da jeste bilo ukusno i sada već, mislim, upouzdanje na mestu, tako da mislim da mogu da sredim ovo i da počnem sa služenjem dezerta.
često pevuši pesmice za sahrane, a voli i bajke u kojima se devojčica sa Vidikovca udaje za Rusa milijardera. Si dobro. Volim me ovde. Gde? Mnogo osjećanja za jedan dan. Ovo, ja mislim da je moj pravde da se ne sjeća. To si pripremio kao dodatni dezert. Jedna, prosto proširena. Ali, a mogu da budu riječ ili rečenice? Ne, moraš svaki put da pišeš ova osoba je, pa sad onda ovo. Pa ne, ja sam mislila samo kao osobinu, a ne cijelu rečenicu. Moraš cijelu rečenicu. Pa ne može onda je. Hajde, počinje, mogu da pripisujemo tebe. Pa ne može kad ne znaš o kome ću da piše. Ne veze. Pa nije poenta. Osoba me. Čuti! Ne prepisuj. Stvarno je nemoguće ovaj Andrej. Samo smeta ostalima. Osjećam se ko kažnjenik u klupu. Još jedno priznanje za Stefana. Uspeo je ovu veoma bučnu skupinu mladih ljudi da natera da ćute. A to nije ni malo lako. Meni ta animacija nije mi ta zabava koju smo imali između dva obroka nije djelovalo baš nešto previše zanimljiva, jer se osjeća kao da popunjujem neki leksikon. Stefane, šta misliš, kako im se dopao zadatak? Ja mislim da je onaj zadatak skroz drugačiji, pun je potencijala da se svašta čuje. Tako. Sad još ostaje da vidimo kako će im se dopasti desert. Do sad nisu imali neke zamerke. Pa ja sam gotov, ne znam za vas. Pa još rečenicu. Ajde se potpišemo još nekako. Evo ga. Prvi Andrej krene. A ja ću prvi. Ova osoba mi čini da se osjećam istočno. Ko bi to mogao biti? Ja. Sljedeće. Ova osoba je stvorena da bude showman iza šatru. Dobro. A ja sam onda ovo pogrešno shvatila. Pa ja sam pogrešno shvatila. Ja sam definitivno se zrodili. Dobro, ono 50% su dobro shvatili. Ja sam za jednu osobu. I ja sam mislila da treba 4 rečenice, mada ne znam da ovdje ima 4 rečenice. Dobro, ajde, čuti. Ajde, čujemo onda to osoba. Ova osoba mi je jako draga i vrlo je zanimljiva. Ko je zanimljiv? Za koga sam rekla da je jako zanimljiv? Za Stefana. Dobro. To je prvo. To je prvo. A ova osoba me veseli svojom pojavim temperamentom. To si ti šargarepice. A ova osoba mi nije toliko bliska, ali se slatko smeje. To si ti, Andrej, mi smo realno proveli dugo vremena. Sada ja. Ova osoba je mala, smešna, liči na Tvitija, mada više na Kiku Dugu Čarapu. Često pevuši pesmice za sahrane, a voli bajke u kojima se devojčica sa Vidikovca udaje za Rusa milijardera. I sa njim ostaje do kraja svoga života. Ja moram da ga pogledam. Mislim da nisu svi bili dovoljno opušteni da bi i inspirativni, bravo, da bi napisali šta ko. Ja prva nisam bila inspirativna, ja sam htjela da napišem ova osoba je super, ova osoba je super, ova osoba je kralj, ova osoba je car i bla bla, truću da ne dužim dalje. Ali jednostavno nisu se baš svi pronašli u mojim opisima, tako da mislim da sam to izgubila poene. Odlično ti ide sipanje, samo pazi da ne pogrešiš negde. Pa mogu, naravno, u brzini da pogrešim, kako da ne. Ma nešto ti čudno izgleda taj desert, kao da si malo preterao sa dekoracijom. Desert špan bre, još jedan misteriozni naziv, kakve li će komentare gosti izvući? Možemo odmah da navalimo, meni je sve tako ukusno, ja ne sam da prekidam. Možete. Snima se od voće gore. Breskva je. Samo breskva, znači samo breskva, to je to. I ljudi kako su prošle animacije. Odlično. Ko je shvatio zapravo? Kako ko shvatio? Ja i Ivana smo pobedili, Milica i Andrej su izgubili. Da, definitivno. Imam ja za vas isto. Šta? Opa! Ajde, da vidimo kako si ti shvatio. Da vidimo kako sam ja shvatio ovo svoje. Ova osoba traži pažnju. Marijan. Još neko? Marijan. Andrej? Ivana, bre. Marijan, bravo. Marijan je. Dosta se dobro poznajemo. Ajmo sljedeće. Ova osoba je pritajeni tigar. Skriveni znoj. Ivana. Ne, to je Andrej. Da je zebra pritajna, pa ajde, ali pošto je tigar. Bili ste prava prvi put. Ko, Ivana? Ivana. Svi znaju da me Stefan tako
Mislim, od početka da misli da u meni čuči nešto divlje, da u ovako finoj devojci. Zapravo divlja jedna, ta crvena kosa, plamca, brate, na vrhu, brate. Pa možda, ali to samo... Imaš neke vatrene misli. To će saznati samo određene osobe, to ne može da zna svako. Ali ja sam nisam, pa ne, kada sam određena osoba, nisam nekako. Stefan, može biti određena osoba. Ova osoba je egomanijak. Diskretno ću vam pogledati tu osobu. Milica egomanijak. Milica. Ti? Nisam ja, Andrej. Gde je Andrej Finder? Marjana, ove smo pogodili. Marjana smo pogodili, znači Marjana je diskvalifikovan, ti si diskvalifikovan. Ti! Ja sam egomanijak. Otkud to da sam ja egomanijak? Ti si u stvari sve s ove liste u istom... Stvarno? Ostaje još jedno, što mi je stvarno žao, ali ja mislim da ova osoba je nesigurna u sebe. Sad, baš ti hvala, brate. Ne, promašio si, ja sam nesigurna, on je egomanijak. Ne, ti si egomanijak. Nisam, zašto sam ja? Ti si egomanijak. Obrazloži. Ne, vidim ti u hodu. Nisam se uvredila kada je Stefan rekao da sam egomanijak, ali jednostavno mi je bilo čudno zbog čega sam ja egomanijak. Ne osjećam se kao neki egomanijak. Iskreno, više sam mislila da je za Marjana to ili za Andreja, jer ja se stvarno niti osjećam kao egomanijak. Pa ti nisi, stvarno, ne znam kako te dođe. Naravno, svako voli pohvale svih vrsta, u pozitivnom smislu, naravno. Ali, ne znam, ne pucam nešto od ego. Verujem ti. Nego, kako mi se sviđa ovaj dezert? Meni se uopšte ne sviđa. Ni meni. Meni se sviđa. Realno, dezert je najlošiji deo. Da, dezert. Nekako mi je ko sladak hlebić, onako. Ko hlebica? Slatka. Pa tražio si hlebicu Zato što si se najeo dobro i onda ne može sad da prihvati organizaciju. Tražio si hlebicu sve vreme, sad si dobio. A nije loš čovječ, dobro je. Nije dobro je. Šta se sve natrpao preko ovoga? Da, dekoracija je očena, to je očeno, da, dekoracija je očena. I dekoracija je okej, ali ima previše toga. Tart od Breskovica je bio izuzetno lepi, sladoled od vanile pride i šlag su bili izuzetno. Si dobro. Volim me ovde nešto. Gde? Mnogo osjećanja za jedan dan, to nije normalno. Ne, u svom slučaju. Što mi kvariš intervju? Ja ću se pomešati. Ljudi, stvarno mi je drago da ste se najeli, ako jeste, i da vam se dezert svidao. Napokon sam jela za ovih 5 dana, stvarno. Napokon sam jela. Možemo sad se opustimo, se družimo. Ne moram da jedem narednih mesec dana. Ovo je kao filmovima, ipak se sve dobro završi. Da. Posle horora. Znači, počeo sa hororom. Dobro, onda je bila komedija. Ne, ti si bio, drama je bila, susredan. Komedija. Znači je bio thriller, ja sam znala ko će koga da ubije. I na kraju, happy end. Mislim da je bila onako odgovarajuća atmosfera, da ne bi ništa valjalo ni više, ni manje od toga. Skroz je bila kulturna atmosfera i savršeno finale cele nedelje. Stefane, tanjiri su prazni. Znači da im se dopalo. Pa dobro što su prazni tanjiri, evo jedan i nije potpuno, ali dosta dobro. Nisam očekivao ovako, ja mislim da mi je dezert onako malo najlošiji, ali u suštini ovo je meni zaista dobro prošlo do sada. Kao domaćin, Stefan je bio odličan, ljubazan. Izvrstan jednom reči. Ali, opet kažem, verovatno je umoran, ceo dan je kuvao i zbog toga verovatno nije imao snage da nas nešto sada animira, ali ovako bio stvarno prijatan, osjetio se kao u svojoj kući, iskreno. Meni se čini da su gosti zadovoljni tvojom večerom. Šta kažeš, kako je tebi bilo? Večer je prošlo tako haotično, ja sam samo brzo spremao, služio, molio se da sve bude u redu, da bude dobro. Ne znam, vidit ćemo kako, ali sebi bi ocenio jednom jakom osmicom, sigurno. Moj favorit za pobedu je Stefan, recimo. Favorit za pobedu, ako nisam ja, onda je Stefan, definitivno. Opasna ekipa, strogi takmičari. Jedva čekam da vidim kako su ocenili Stefana i saznam ko je pobednik. Dajem reč takmičarima. Ne volim zelenu salatu, dezert je bio presladak, dekoracije na stolu gotovo da nije ni bilo, stoga je moja ocena 9. Stefan je bio dobar domaćin, odlična je bila večera, ali zato što nisam dobio hleb, zato što se nije potrudio da se više smem, dobio ocenu 8. Moja ocena za večeras je 9. Moja ocena za večeras je 9.
Možda je u pomoć pozvao paranormalne sile ili jednostavno najbolje zna da kuva. Tek apsolutni pobednik ove nedelje sa osvojenih 35 poena je Stefan. Jedva čekam da i on to sazna. Vreme je da takmičarima saopštimo rezultate. Gdje ćemo večeras? Idemo nekdo u zezanje. Zavisi ko pobedi, možda neko ne bude raspoložen. Ja vodim sigurno ko pobedi. Ja sam Gledala je biceps. se pare sve. Poslednji dezert za večeras. Mirišu šuške, a da vidim. Su prave ili fake? Ovo, ja mislim da ni moje pravde da se ne sjeća. To si pripremio kao dodatni Ovo je za dezert. mene. Dobro. Sada. Sad ćemo po jedan dan pravo iznenađenje. Čekaj, sad mora osjećati srca se čuje. Tuk, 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 tuk. Si nervozan, Marijan? Jona. Ja znam da sam Ma nervozni smo pucali. Andrej. Nekog se ceo kao Andrej se trese. Da vidim te ruke staračke. Epicentar je na kraju trosvjeda. Da. Uzbuđenje raste. Joj, nadao sam da će bude ovako. Nadao sam se da će ovako bude. Mnogo volim Monko. Mnogo volim. Gledao, ja sam izgubio. Mnogo volim Vidi Monko. kako se smejulji, gledaj kako se smeju. Stefke si srećan. Ne, polako. Stefke si srećan. Četvrto mesto sa 25 poena Marijan. Hvala. Nisam tužan, iskreno ti kažem, ekstra mi je, presrećan sam. Prvo zato što je najbolji provod bio kod mene i zato što sam ja pre svega u show biznisu i ja sam showman, nisam kuvar. Ovo je sad najzanimljivije. Treće mesto. Dele sa 30, sad po 32 boda. Ivana i Andrej. Opa! Čestitamo. Na zasluženom drugom i trećem mestu. Čestitamo. Naše treće mesto je idealno, jer smo tačno na nekoj sredini cijele priče. Zlatna sredina. Zlatna sredina. I drugo mesto Milica. Sa 34 poena. 34 poena. Inače, to je samo jedan bod iza mene sa 35. Stefan, broj 1, ne mogu da verujem. Znala sam. Bravo, Stefke, brate, čestitamo. Znala sam. Bravo, čestitamo. Hvala. Sad vodiš na večeru. Bitno je učestvovati, a ne i pobediti. Svako bi volao da pobedi, ali u ovom slučaju najbolji pobedio, tako da totalno sam zadovoljna što je Stefan pobedio. Ja sam srećan i zadovoljan jako, ali zaista nisam očekivao da ću da pobedim. Nisam očekivao. Nekako ljudi svi su u fazonu da spreme nešto egzotično, nešto specijalno. Ja sam se odlučio na rizik malo masnijeg i malo onako domaćeg, nešto onako standardno, ali jako ukusno i izgleda da se nisam prevario.